I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip, a danas samo jedno kratko obaveštenje. Znači ja sam napravio drugi kanal, kao što možete da vidite, znači ovdje ću da stavim one videe gde snimam petarde, znači to da sam snimao petarde, to više neće, mislim, neću više da izbacujem tako nešto na onaj moj glavni kanal Xenos, zato što vidio sam 2 videa da su mi zapravo bili obrisani. E sad, da ja ne bi imao neke probleme u budućnosti, znači sa mojim glavnim kanalom, ja ću to lepo sve ovde, znači, te neke, znači to pirotehniku i to, znači ono, ne prestajem da snimam to, ali ono, znači kad bude bilo tako, za novu godinu, ono, oko nove godine i to, kad budem rokao opet ove petarde, znači to će sve da bude na ovom kanalu. I možda će eventualno budu neke gluposti i tako. I da, to sam, znači evo, danas sam ja to napravio. I da, to je to. Ćao.